Imam važno obaveštenje. Ovo je u stvari upozorenje na nešto što se meni desilo, a moglo bi i vama. Bio sam žrtva prevare ispred supermarketa. Prilaze mi na parkingu 2 zgodne tamnopute devojke, jedna crnka duga plavuša, imaju oko 20 godina. Naginju mi se kroz prozor tako da im grudi skoro ispadaju iz grudnjaka i kažu mi mazno: "Ćao, možeš li da nas odbaciš do grada?" Ja pristanem, obe sednu na zadnje sedište i u toku vožnje se počnu ljubiti i maziti. Onda jedna pređe na prednje sedište i počne mi otkopčavati pantalone. Dok me jedna oralno zadovoljavala, druga mi ukrala novčanik. Mene su tako prevarile u ponedeljak, u utorak, u sredu, u četvrtak, a u petak ih nisam našao. Molim vas, budite oprezni. Let me show you.